Da, uživali smo uz dobru pesmu, a sada nešto jako zanimljivo, poštovani gledalci, predlažem da ovu knjigu obavezno pročitate. Epska fantastika, Nemanja Šajinović, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došao, dolaziš mi iz Novog Sada, mlaci, 95. si godište, a evo, napisao si nešto fantastično, Miris duvana i jagoda, jel to ide? Ide, ide polako, ali ide, da. Imao sam 16 godina kad sam pisao, tako da... Ne, mislim, ove jagode i ovaj duvan... A, duvan ide jagode, baš i ne, nisam neki obožavalac jagode. A ja obrnuto, ja volim jagode, a nisam obožavalac duvana. Za svakog po nešto. Tako je. Evo, Nemanja, reci nam nešto o pa, knjizi, ti inače voliš tu. Da, ja fantastiku. Jako volim epsku fantastiku, ne znam šta bi bez nje radio. U suštini, ovo jeste epska fantastika, vi pratite nekoliko junaka. Svako od njih se bori za svoju sudbinu, svako od njih želi nešto iz tog sveta od nekog drugog i da li dobije, to ne znam, to morate vi da proverite. Knjiga je dosta krvava i zanimljiva, tako da onaj ko ima slabo srce nek ne čita. A, dobro, znači onaj ko ima slabo srce njemu baš i nije preporučljiva. Odakle interesovanje za ovako nešto? Ne znam, odrasao sam na epskoj fantastici, uvek sam voleo da čitam epsku fantastiku, to je nešto što ja volim. Ja kad sam pisao, ja sam pisao zbog sebe i za sebe, a izdao sam i zašto su rekli da je knjiga dobra i da ima potencijal i onda sam i nastavio da pišem i dalje. Sad pišem drugu knjigu, nadam se da ću i nju izdati i tako. Hoće li to biti zabranjeno za one koji imaju da, još zabranjenije. Sad se malo porasta, sad znam neke nove reči, pa onda... Dobro. Evo, očekujemo možda neku promociju u Pazovi već, i okolini? Pa, trebalo biti u Temerinu, ali ništa od toga, zato što ja je sad fakultet, jako puno obavezno imam oko fakulteta. Šta si upisao? Psihologiju studiram. Ali su bile su dve promocije, jedna u fotogenu na Novom Sadu i stvarno je bilo divno, bilo je puno ljudi, profesora i stvarno sam i puno ljudi mi je pomoglo, što nisam očekivao da će toliko ljudi zapravo pomoći, jer danas je to ne baš tako čisto, da vam neko pruži ruku, da vam pomogne. Pa si onda bio baš iznenađen. Da. U Beogradu možda jer planiraš? Ne, možda kad bude bila neka krupna promocija i želim odinom Srbije, jer su oni stvarno dobri što tiče toga. Da, oni su stali za tebe, to ćemo isto pozdravljamo. Da, pozdravljam urednicu, naravno, Verica Sekirarski, njoj dugujem puno, ali da, kad bude bila ta grupna promocija, prvo najverovatnije ću biti, bio sam i na sajmu, tako da ono, nikad se ne zna. Hoćeš to novi vrmanu možda, novogodišnji? Možda, da. Ako bude završena? Ne, iskreno ne verujem da će biti ove godine završen, jer sam tek negde na pola, a nemam vremena i onda tako. Kako se piše? Inspiracija, dan, noć, pamtiš? Noć se piše, uvijek se noću piše, gluva doba noći, naravno, sa puno cigareta i kafe i onda se ovako preko dana nemam inspiraciju. Bez jagoda? Bez jagoda, da. Samo duvan. A zašto ta kombinacija? Pa, to će ljudi koji budu čitali, ako budu čitali, primetiti i shvatiti zašto je to tako. Mislim, priča se vrti oko dvoje junaka, muškarac i žena. I ta žena, u suštini, ona jede jagode, ona je po tome prepoznatljiva, on je non stop s duvanom. Mislim, jako je metaforično opisan taj njihov odnos, pa sam zato ubacio. Ima naslov jako puno veze sa romanom. Kako je na fakultetu? Dobro, učim puno. Ali... Jel, drugari i profesori su imali prilike da se upoznaju sa tobom, sa tvojim radom? Pa iskreno ne pričam. Toliko onaj ko je pitao, on je i pročitao, profesor koji je tražio knjigu, nego sam dao, pa ono, mislim, nije mi nekako sad se hvalim, ne znam kako da kažem. Pa dobro, ne mislim da se hvališ, ali oni znaju čime se baviš, možda pa kažu, Nemanja. Da, bilo je. Napisao, da. Kakve su kritike, to me zanima, ili baš neku povratnu reakciju. Da, od profesora na fakultetu ili kažu, nisam... mnogo je Nemanja ovo krvi ovde u knjizi. Na početku sam stvarno dobio dobre kritike, ali sam u jednom momentu shvatio da mi to nikako ne pomaže. Ja sam išao od čovjeka da čovjeka i molio, sad molim, recite mi šta ne valja, šta nije dobro, recite mi šta nije dobro. I tek sam onda shvatio koliko stvari mogu da promeni, koliko stvari treba da se promeni i stvarno napredujem sa svakom kritikom i više se obradujem loše kritice nego dobre. Da, znam ja da je knjiga zanimljiva i da ja vas odvedem tamo gde vas odvedem jer sam jako detaljan, ali recite mi šta vam se nije svidelo, tako da... A šta kažu, šta im se nije svidelo? Pa evo, jedna jako dobra drugarica mi je rekla da su mi svi likovi slični, da na primjer kad pričaju, isto pričaju. Da nema razlike u govoru i to mi je, na primjer, ja dok sam čitao tu knjigu nikad ne bi sam primijetio da zapravo to
ima neke veze, ali kad mi ona rekla, sad obraćam pažnju, to i stvarno je tako, sad kad pišem o ovoj novoj knjizi, vidim koliko to pomaže, koliko su likovi različiti zapravo. To ćeš popraviti u drugoj, ili tako, malo ćeš napraviti drugačije. Dobro, Nemanja, lepo, drago mi je da si došao, da smo se upoznali, dođi mi sa drugom knjigom, sa drugim romanom. Nadam se, hvala što ste me zvali. Nadam se nekoj lepoj promociji u Staroj Pazovi, Inđiji, Rumi, tu u okolini, u Sremu, malo da gledalce upoznamo sa duvanom i jagodama. I dobro, oni koji, kažeš, imaju malo slabije srce da... Nek ne čitaju. Da ne čitaju. Ili bilo možda, jesi razmišljao možda da se nešto ekranizuje, ili si ponudio... slao, da se možda nešto nisam od ovoga ništa ekranizuje, možda je neko zainteresovan, reditelja, režisera. Ja sam to, kao što rekao, napisao sa 16, bio sam baš jako malo, mi trebalo dugo godina da izdam, jer nije lako u Srbiji izdati. Pa ni sad nemaš mnogo više, doduše porastao si. Da, imam 19 godina sad i tamo kad sam izdao sam krenuo na fakultet. A fakultet stvarno volim i ispunjavam i to je neki moj životni poziv, pa sam se sad posvetio fakultetu skroz. Znači, budući si psiholog? Nadam se, da. Posjetio sam se fakultetu, ali knjiga stoji, neće knjiga nigde pobeći, tako da... Dobro, bit ćeš psihologa, nadam se, i uspešan pisac. Nadam se, da biti uspešan pisac i psiholog. Javite se, poštovani gledalci, 310 011, Nikola je bio ljubazan, pa je doneo i nekoliko knjiga. Hvala što si bio gost jutarnjeg programa, napiši drugu knjigu i dobro si došao. Hvala. Sada ćemo, poštovani gledalci, preći na neke aktuelne domaće teme. Naime, uskrsi ove godine za članove društva za afirmaciju Invalida Feniks i prijatelji donaju puno radosti i sreće na 68. Vaskršnjem po selu. Pogledat ćemo prilog.